Ajde vidimo onda šta se izdešavalo sa svima njima u jednom highlightu. Gledamo ga odmah sad. Ja imam samo jedan problem, to je naravno sa Majom. Taj problem će biti uvijek između nas. A što, Pepe, ti sam mene ovdje pljuš da sad oni mene mogu da napušavaju, to namjerno radiš. Jednostavno, ja znam da vam je neprijatno, ne znam ni više ni ko će, na koju stranu, ni kako. Pa ko je Nadica, koga boli k***eno mišljenje, bre? O tome ti pričam. Ja sam ustala. Ali tebe je Nadica iznervirala, nije te on iznervirala. Pa da! Pa znači, nemoj da se deraš na njega! Ne deram se, on je ustao da me prekida. Ne lažu, bre. Ja sam rekla da tvoj i moj odnos jeste bolestan. Ne, tvoj je odnos bolestan, moj odnos nije bolestan. Pa ona će se mešati, neko nije mogao svoje da reći, imate probleme. Kakve ti možda rešiš probleme, a? Boli me k***a i ona uvek stena. Pa ti nemaš problema u životu, tebe boli k***a s devojkom. Ja imam problema. Ma nemaš, bez obraza si i dalje odgovaraš. Problem je što će on preći granicu i da će tebe nagrditi i sebe upropastiti. To je poenta. A što se ponašiš sad opet tako prema meni? Što se opet ponašiš tako prema meni? Čuješ da te pitam? Da, njoj je bitno seks, kad ima seks ona se smiri u tom trenutku. Dok se nema seks, tu nema prestajanja, samo se govori se, odgovori, reci, odgovori, reci. Budalo jedno, bre, budalo. Što se moraš opet tako bro, meni bilo je se normalno prvo, da. Beži, bolestice. Ti da što ajde, beži, bolestice, više, ajde, beži. Da, to je jednostavno. I ti moraš da imaš seks ludački, da se ona smiri. Da, to je jedino rješenje. Što radiš opet ovo sa mnom? Beži, bre. Zašto? Beži, beži, bre, beži, ajde. Beži od mene. Ja te opet i milujem i mazim da bi smirio situaciju. Ti ne znaš da smiriš situaciju. Ono što si prema meni. Beži bre, folirantu jedan. Sljedeći put će da ode ruka da otkneš glavu. Ali zato ti moraš da imaš kontrol. I onda ti kaže grebe ti, onda kaže nisam te grebala, razumijem. Što me udaraš jedan opet? Skloni mi se. Skloni mi se. Što me udaraš, odgovori mi, što me udaraš prvi sad? Onda kažeš, što lažeš, onda me, ne, ne, ja kažem, nemoj da me gledati, štipaš, kažeš, što lažeš, kao? Ajde, idemo, slušamo radio. Ajde. Ajde, idemo. Ajde, neću sedim ovdje, ajde. Ali i tebi, ako ne odgovara, zašto ti ne bude doviđenje? Kome da bude, kada da bude doviđenje? Kažem, zašto ti, ako ti nešto ne odgovara? Ko je? U kom trenutku? Ajde, kako da bude doviđenje? Ajde. Ajde, kreni. Ajde. Kako da bude doviđenje? Ajde, kako? Pa je bilo tri mjesta doviđenja. Ajde, doviđenje. Jeste, kad je ona otišao, ja bio mi, ja nisam teo se nešto. Da, tada jeste. Kada ona ode, može tako da bude. Kako što te zobrzo mogu da reći što god hoću? Šta god hoću? Nemoj da me štipaš! Nemoj da me štipaš! Nemoj da me štipaš! Hoćeš samo seks, po ceo dan imaš seks. Ja mogu da izdržim piću, afričku šljivu, po ceo dan. Hoćeš samo seks imaš, a? Nemoj me štipaš, bre, više. Nemoj me štipaš, više, bre. Brade, ja sam Marina. Laž ovo je, ova tretiraš ti tu ceo dan. I opad dođeš ovdje i mene napadaš, jel? Nisam tebe napadala. Što djevojka kaže da ću doći u crveno, jel? Što sam u crveno, jel? Pa mi govoriš da puši c*** mrš, jel? Pa, nisam tebe napadala. A ne znaš da mi u glavi hiljadu stvari preko kojih ja moram da pređem? Znam. Ne znaš, jel? Nemoj da me gaziš. Nemoj da me gaziš. Nemoj da me gaziš. Nemoj da me gaziš. Ti si bezobrazna, bre, kvarna. Kapiraš? Razumeš? Da ovo te zemlje. Zatvoje ponažeš da me maltretiraš, ti odi da me nemoj da me štipaš. Nemoj da me štipaš. Što ti ponaš da ovako prema meni, bre, ceo dan? Namjerno radim sve ovo. Uš, bre, u k***u lepo, mat. I videli smo kako je izgledao jedan deo pregleda prošle nedelje. Kako ti se čini njih dvoje, ta ljubav i cijela ta priča? Katastrofa, bolje da nisam videla, iskreno, ovo je strašno. Ja ne znam, kao neka španska serija, ovo je katastrofa. Ja mislim da u španskim serijima nije bilo toliko tuče, to bi već neko pomrkao, a? Moguće, moguće, slažem sa tom. Ali s obzirom da su Maja i Janjoš u pitanju, pretpostavljam da je to bilo još nekih zanimljivih stvari, ako ne oni možda Taraša. U ostalom, duga je bila prošla nedelja, pa ajde pogledamo i naredni prilog. Ajde.
Ti od juče meni. Od sinoć te imam na piku. Pa šta sam se još radio? Nemoj da mi se obraćaš tako. Normalno se ponašaš sa mnom. Ja se normalno s tobom ponašao. Ti ne bih ja sa tobom. Čovjek je sad rekao kako je ovo meso. Ovdje idi baci. Ne, ti si ovdje došao na vrata. Mentalac, dođi vamo. Bla, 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 bla. Mentalac ostavljaš tu. Nije ti izvadio čorbe ili ja majke ti ga nabijem. Pa ti si ga spremio i ostavio tu. Što tako priča sad? Pa zato što ti se smrdelo debilčino. Kako je dobro sunce. Znači jedno sat vremena se sunčamo ovako. Donosit ćemo sutra ono, donesemo na jorgani. Da, da, da. Mina je apsolutno spremna na sve, Mina je jako zla. Kako i svako je? Ko je bio sa Minom, svako ko je bio sa Minom, iz njega je izvlačila najbolje. Znači, su zaslužili. I meni, kako svi? I meni, i vi. Pa je zaslužili su oni koji su dobili. Gdje ti je crtala šestice? Ma ne znam, tamo po madracu, po zidovima, nisam ja to ni gledao iznad glave, neku uzela krv, neke konče. Pesnice, krv. Ja sam vidio, uzima mi hranu, uzima mi jasušicu, uzimala mi je garderobu, radi stalno. Uzela mi je pola garderobe svaki put kad je izlazila. Zna ona dobro šta je ona uzela, ja šta ona radi. Ja ni jednu kesu nisam iznala iz kuće. Ako bi Ivana, hipotetički, bila sa Tomovićem i slala mu javno srca, kako bi ti reagovao? Pa nek mu šalje srca, ako je to tako, pošto je hipotetički i kao hipotetički, vjerovatno se to i dešava, tako nek radi šta hoće. To je njena stvar. Šta radim je to? Njen blam nije moj. Posle onih šar... Neću nešto da... Šamar, dobro si se otreznio, drago ti je što je našla, jel tako? Odmah ti olakšava, jel tako? Jako si pametan. Jako si pametan. Ko treba da njemu kaže, ako njoj nije blam... Slušaj, Milane, ako njoj nije blam, neka radi šta hoće. Slušaj, a blam je, njoj je verovatno blam, veći blam što gleda njega ovako kakvog jeste. Po čemu Vladimir Tomović, kao jedan kvalitetan čovek, ne zaslužuje jednu Ivanu kvalitetnu? Po čemu? Evo, ja te postavljam pitanje ovako. Da li volim se, evo, samo volim pitanje. Evo, da li taj fin dečko šarnije pravi djevojkama? I stani malo se ja pričam. Da li je to fin potres da ja sada ne volim tebe i onda da bi tebe naštetio? Stani malo! Ajde, to, stala sam, vidiš da stojim, šta ti je? Šta ti je glade? Šta sam ja sad uradila? Šta ja radim sad ova dva dana da se on ponaša ovako čovjek? Ja ne znam što kaže. Tiše, za drugari! Kako se kaže Crnjević? Pa pobegni slob, grobar u slopu, tako ne može trpiš, pobegneš. Eto. Ja ću sad, ne, eto, vidiš, ja ti sad on kažem. On bude pet milijuna, evo, to ga drži pola sata. Ne bude ni jedan sekund, kad sam objasnio 9 puta da me neko ne grebe, ne štipa. Milice! Ko te grebe za ne 2 dana? Boro, možeš li iskreno reći šta misliš o ponašanju Milice i Mišela za stolom? Jer očigledno je da ništa ne vidiš. Par puta si sam vidio nekad dešavanje između njih i o odnosu Milice i cara i njenom ponovnom zbližavanju s njim. O njihovoj šetnji i pričama, a zamerio si je što mu nije vratila na očar. Šta sa car i Mišel? Sve. Ne, zamerio sam za naočare što je ona rekla, pitala me čije su ovo naočare, kad ih nosio, ja sam rekao, pitala me da li su od cara, da, ona mene pitala naprijed, ja sam rekao jesu, i onda ih je ona skinula. Ja sam mislio da ih je stavila ovdje, i da je onda on u tom trenutku pitao ovdje, jel su bile moje naočare kod Milice. Onda sam je rekao, što mu nisi vratila, da ne bude da je ona izgubila naočare. Zbog toga sam je rekao, ne da bude što je ona nosila njegove naočare. Nema problem, možda nosi ko hoće čije naočare. Pa glupe pojave imate, prate ruče iznad cudopera pola sata. Pa naravno kad to te. Da, naravno 4 ljudi čeka iza tebe. Pa aj pi peri tu iznad cudopera, najbolje. Najbolje što... Počni farbat nokte iznad ovoga. Ako se neš ulovi da skuhaš nešto, ne boj se. Ako te ne pošalje neko. Tako. Vi ste se opet poslaženi. Ja se ljutim, nervozan mi stanim. Pa dobro, ti si, na primjer, sad baš normalno od kada ste se pomirili zadnji put. Vidim, pa vidim. Budem i normalno i tada. To sve trpi mi ćuti. Kako bi ti reagovao juče da saznaš da ti neko poklonio lančić koji bi kupio za nekog drugog? A tebi dao taj lančić? Ti si bolestan, dečko. Tebi ozbiljno nije dobro. Da, meni nije dobro. Ti ne razumeš me. Ne kapiraš me. Ja tebe ne kapiram. Ne kapiraš me.
Jel ti sama sebe kapiraš? Ja kapiram samo sebe, nego si ti bezobrazan pre meni. Što sam bezobrazan, šta imam problem? Zato što mi drsko, a drsko mi odgovaraš, ja te kažem, moramo da snimamo, ti kažeš, pa ja ako hoću, mogu da snimam, ako neću, ne moram, kao šta? Ma ti sama sa sobom zabrijavaš stvari, vjeruj mi tebi. Ja sama sa sobom. Ne odgovara mi u toj pesmi da bude trbušni ples, možda neću s tobom da nastupam i to je to. I ona treba žensko jedna da igra, Gypsy Kings grupa, muzičari, možda mi je krivo zašto nisam s Mišelom, ubacio Mišela peva sa mnom to, pola on, pola ja i ona. Eto, to sam možda trebao da uradim najbolje. Eto, ali on teo da peva sa ovom, eto. Nego nisam teo s Mišelom i kažu da se guram s čovjekom kao zbog pobjeda neki. I to. Kad sam ga čuo kako peva pesmu, trebao sam možda s njim tu pesmu da nastupam i sa njom. Eto, to bi bilo najbolje, ja vam kao se pevamo, sviramo, igramo i ona peva tu. Eto, razumeš? Šta te bole, k***im ću da nastupam, šta ću da radim? Ako ja ne želim, ako stavi crtu da ne trebamo nastupati nikada. Dobro, možda mi objasniš lepo. Ni u jednom zadatku zajedno ne treba da nastupamo. I to je kraj, jer nas niko tako ne gleda i čao zdravo. Ništa dobro zajedno ne radimo, razumeš? Ništa. Metar desno levo. Da ti je Biri stranu koje ćeš. Ovdje se, da gledaš dok. Kako se... Pa sam gladna. Toki. Ti ti sviđa? Da. Recite nam kratko po tri naj... antipatičnije osobe vama u ovoj sezoni Zadruge 4, prije nego što krenemo sa nastavkom pregleda Nedlje. Ja. Pa... Top 3, ono, baš. Mislim, možete i više, ali ajmo top 3. Pa, ajde sad. Pa neka bude car, Filip car. Car. Da. Kao najantipatičniji. Da. Dobro. Pa bez potpitanja, sad ću da obuznanja da se ne sviđa njen odgovor. Ne, nego me zanimalo što za različiš. A znam. Ko još... Pa moram da navedem Ša, nažalost, eto Ša. I... Šta, ja ne znam stvarno... Pa meni imam dve osobe, ali ne znam to reći koje mi je onako... Treća nema. Dobro, ti radiš, ja dok se ona sjeti. Možeš nam reći zašto car dok se sjetiš treće osobe? Pa nekako mi u početku mnogo bio sve on, ja pa ja, nekako to mi antipatično mi. I sad se malo primirio, sad mi je već normalniji, ali ostavim eto od početka tako neki utisak i tako sam ga i zapamtila. Nešto sam gurao svuda, pokušavao je da bude Janjoš bukvalno. Tako je meni ostavio neki utisak. Tako da se meni to nije svidelo, njegovo ponašanje, eto. I možda ajde Monika. Monika, eto. Zašto Monika? I ona mi je nekako antipatična. Šalje mi neku takvu vibraciju, neku energiju. Ne sviđa mi se jednostavno. Mislim da se ne bismo slagale. I to je to. Gajiću. Meni Neca, ovaj TikToker, njegovo ponašanje, sve to što on radi, sve mi je bez veze. Sve mi je... Verujem da ima mnogo zanimljivijih TikTokera koji su mogli da uđu u reality. Ništa nije pokazao sve ovo vreme. Ne sviđa mi se. Sve to što on radi mi je više bez veze nego... Malo isfolirano. Pa prosto mi se ne sviđa. Ništa. Ništa mi ne drži pažnju. Sve se iritira ljude. Onda kao u jednom momentu kao ne želi da priča o svojoj seksualnosti. Onda potencira na tome. Pa onda pa šta ako ja to jesam, pa nisam. Pa onda... Mnogo se igra, dečko. Danas sam nešto kao... Čuo, jedva čeka se završi reality, lože ga i žene i muškarci, jedva čeka da se završi. Kao da je ne znam koji neki alfa muže koji će da razbuca i žene i muškarce kad izađe otprilike iz reality. Ja ne znam, njegov stav mislim da je najveći problem i šta god onda kaže tim svojim ponašanjem, mislim da generalno iritira ljude.
Naravno, jednim delom kapiram klinac je, ne znam koliko ima, 18-19 godine, možda tako nešto. A druga je ona Anja, tako zove Cvjela, to je ovdje. Jo, evo, izvini, sad gledaj što ti prekidam. Suza, Anja, koja treća? Anja i Cvjela, posebno, ne znam ko mi govori. Oni su mi totalno, ne sam zaboravila, ne, to postoji u realitiju. Sad si me podsjetio. Pa meni je ona, zato što ne znam šta više radi u realitiju. Sve vreme je neka kao razmaženica, tu nešto sve joj fali, sve kao... Ako je lep dan, što je lep dan, mučenic vele kriv, što je lep dan, što pada kiša, što ovo, što ono. A stvarno, pokušavam da nađem razlog šta prvo ona, a posle i on, na osnovu čega su oni do sad preživjeli u realitiju. Ja ne vidim jedan opravdan razlog kao oni su ostali u realitiju zato što šta je to ljudima zanimljivo kod njih. Do duše Cvjele, ali ja ne znam, očigledno da i kolege čekaju da postane još malo prepoznatljiv i poznat ljudima, zato što do mene prvih nedelju ili dve nedelje stigle su njegove poruke koje je slao drugim devojkama. Ne poruke, nego fotografije gde je skroz obnažen, gde je prošle 12, gde i masturbira i svašta nešto, ali još niko to nije... Sve to dok je bio u vezi sa Anjom? Pa ja ne znam sad kada, kako ti kažem, ako si ti svesno spremno to radiš, bio ti u vezi ili ne, da svesno snimaš sebe kako radiš te stvari i šalješ, onda si ekscentri. Da, ali niko to nije objavio zato što on medijima još nije dovoljno poznat, tačnije našoj čitalačkoj print publici. Nije poznat ili nije ni zanimljiv? Pa mislim da nikog ne zanima to što on radi. Između njih dvoje ja biram nju kao antipatičniju, zato što opet je to ona varijanta između Maje i Janjuša, iako niko tu nije ni žrtva, ništa već kao Janjuš je Mica, mučenik koji trpi histeriju u Majinu, e tako ovaj Cvjela koji nit smrdi, nit miriš, ipak trpi tu neku njenu tu. Histerioni mi nisu jasni. Nije mi jasna, ne nervira me, to već prelazim na drugu temu. Ana Bulatović. Skoro sam zapamtio kako se zove. Da, u prošloj misli je Evelina neka baba koja je rekla da ona nije iz Kragovica, nego iz nekog sela. Što je toliko nebitno u cijeloj priči. Ona mi ništa nije pokazala. U početku mi je bila kao, pa je nestala, izgubila se. Ima brdo nekih likova koji... Sede u realitiju, ja ne vidim poentu. Dobro, ali postepeno, verovatno će sada... Postepeno, pa je 8 mjeseca bilo dovoljno postepeno da dođe do izražaja, znaš. A bili su neki likovi... Postepeno će verovatno sada ispadati svi ti koji više... Pa koji su trebali davno da ispadnu, znaš. Nikad nijednu priču nisu držali, nisu se ni po čemu istakli. Ne znam, svi kažu da je ovakva ili nekako, meni zanimljivo, ne znam kako se preziva devojka, Dragana se zove. Dragana. Verovatno je jedina Dragana. Spasovi se, da. Ona mi je cool, ona mi je zanimljiva, ona mi je nešto, vidim da niti je i čija ona, ne znam kao da kaže ona da će da pobedi, niti je ono kao tu je negdje uvijek između. E, odlično kad si kod pobede. Ko su vam favoriti? Nemam favoriti, niko mi se u ovoj zadruzi nije istakao. Ili koga očekujete da će odneti pobedu? Prijatno mi iznenadili, iako sam razgovarao sa njom i tokom kinog učešća u realitiju Kina Mama Nadica. Sviđa mi se što se javlja, što ima stav, što komentariše, što je aktivna, što ona mi je... Nije prijatno iznenađenje, jer sam znao da žena da ima i šlife i da zna da govori, da je, mislim, namazan u tom smislu da ima odgovor na svako pitanje, da zna da se nađe u svim situacijama. Ona mi je zanimljiva, ali nema tu nešto puno tih učesnika koji bi... Ne znam, ova zadruga mi je ono, ništa. Mio, na tebi? Pa, ja možda, eto, Paula i Stefan Karić. Bravo, Paula mi je zanimljiva. Paula mi je nekako čigrica, ne znam, interesantna mi je. A Stefan, eto, znam ga, drag mi je previše i odlično. Tamo da se nadovežem, kako komentarišeš njegovu vezu sa Misicom? Pa, znaš kako... Jovana Misica, meni je ona bila simpatična i slatka. Meni sad ono kako prolazi vreme, kako u stvari možda vidim njeno pravo lice, meni je toliko iritantno u nekim situacijama, toliko mi je izgleda kao neki folirant. Možda je, to je neko moje mišljenje, kao se folira da nešto pokuša glumiti. Jednostavno, mislim da Stefanu to ne treba definitivno. Takva devojka, ta sad eto veza, oni su zajedno i sve je to super slatko, ona je simpatična, Stefan je sladak i sve to, ali... Meni se to ne mislim da nema ništa te veze, iskreno, da jednostavno to sad, eto, dok su u realitiju, nešto se bore tamo vamo, ali... Ivana, šta ti misliš? Iskreno, ne pratim pomno. Ja pratim zadrugu na Instagramu i one najzanimljivije klipove, oni kače bilo da je gore u storiju ili ovako, i upućen sam, zapravo ne znam sad sve detalje, ali njihova veza kao takva mi nije zanimljiva, nešto...
Poslednje gde sam ja stao kod Misice da je ostavilo dečka da bi bilo sa Stefanom. Tako da... To je davno bilo. Pa da, ali prosto mi ne drži pažnje. Nije mi zanimljiv taj odnos. Nešto vidim, raskidali, mirali se. I ona mučena, po mom mišljenju je trebala ona Maja koja je ostavila Jovicu, tako da ona je trebala da ostane duže. Ona je isto bila preljubnica koje se obično dobro kotiraju. Ona je ispala na pravdi Boga. Čak je bilo u vezi sa Alenom, par je ispao, ostalo je brdo nekih nebitnih likova, tako da... Mislim, ne znam, oni kao oni mi nisu, Stefan mi je skroz cool, ono i čuli smo se posle zadruge, dečko na mestu, zanimljiv, sve okej, ali ta veza kao takva mi, apsolutno, ništa, ni zanimljiva. Kao i ovo, Kenan Rialda, veza kao veza. Ne, pojedinačno mogu da ih komentarišem. Jako čudan odnos, jako čudan. Pa da, imaš neke okej likove koji uplove u neku vezu i onda... Neka ljubav, šta mislite, će neka ljubav od trenutih... Nastaviti da opstane. Ja mislim da će se Paula i Fran pomiriti. E, oni su mi cool i odvojeni i zajedno. Oni su mi nekako drugačiji. Oni su mi, da mi ljudi ne shvate pogrešno. Prosto, izgleda mi kao da nisu baš sa ovog podneblja. Kao što nisu. I ta veza. Kao čudaci. E, da. I njeno ponašanje, i njeno neka shvatanje, razmišljanje, njegovo ponašanje, držanje. Oni su mi zanimljivi. Generalno, bilo da su zajedno ili ne. Oni kao par, i kao pojedinci su mi super. Držaju mi pažnju kad gledam.